Alo. Hajde dobro. Rođaka Saše. Hvala da te, Vlado. Ko Pedro Loš. Radi Bemo, onako ide to. A ti ga snimaj, da vidi narod kako je ružan. Vladimire. Vladimire, Vladimire, što si tako ružan? Ne, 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 ne. On je ružan. Vladimire. Vladimire, što si tako ružan? Da dobijem kartu, nikada ne više na terenu. Šta radiš na to? Zajebam se nešto. Kažu mi posle dušici. Ovo sve. Jebate ko se ove... Jebate li se ove... Ove Cirilo jeba. Šta, snimaš već film? Baće, došao već i njega. Baće, kreće, snima za svoj. Baće, dođe za pali cigaru. Pa to, to je najvažnije, ti kablovi. Sad nema neke efekte ovo, drhti. Ne, ne, ne možda povuči, sad čekaš malo. To ima DHCP. Pa nema više. Bacio, bacio. Na ćoravi sale. Ćoravi sale. Kaži mene što. Neće nikako sad zbog ovog sale. Koga, koga, koji se dolaze? Ne, može, Čiki. A? Ne kaže zašto je došao da hoće stavi sajt, internet, povezivanje, može. Paintball, ovo. Šta god hoće? Da se skine po. A? Čekaj. Ma, sve radiš bez podešnjeg mikrofona, a? Imam samo bubicu, radim i teton samo. Aha, znaš, aha. Imam bubicu za priču, ali to, to kad budemo neku ozbiljnu priču, okay. Onda ćemo staviti. Nemoj, mislim, nije neka kamera, znaš. Nije, a? Nije. Ali dobro, može. Može. Samo ti radi svoje, ja ću da uradim svoje. E, pa to je B92, to nam treba, jebote, što ne kažeš. Samo iznosi. Da, ići ću, čekaj da uzmem ovde sve što mi treba je. Snimi da je zatvorim. Može, može, slobodno. E sad snima da kucam pasku. Da, kao. Ste bili još negdje, ste igrali? O, nismo stigli od ovde da se pobedimo. Što se mene tiče, možemo gore.
bilo koji. Pa evo ti snimi reka. Evo. Snimi ovo. Koje? A ovi ovde, a? Misliš? Internet, ali onda pornografija, ono, talaš i buti. Sad ja idem gradom i letim tu na kolju, ono, kolje kao gdje imamo, kao da imamo, kao... O, tu su otvorili pored kao radnice za ploče, kao radnice za ploče, ono, kao slušaj malo, ono, slušaj malo, kao... Ja. Možemo da na piće ili? A? Tu dole da vam... Ne, ne, možemo, nego rekao da ne smetam odmah, da je gužva. Ne, ne smetiš uopće šta. I onako ovo traje 2-3 dana će mi snimati. Tako da... Dobro, doduše, ako danas snimim dosta, mogu već u četvrtak sutra da montiram uveče. Ne, ta će se... A? Ne znam, ja iskreno nisam. Kako bi ne znaš? A? Ne znam da objasnim. A šta već, web prezentacija? Pa da, radi web prezentacija, ali nešto se bi komplikovalo, pa sad ovaj, tu komplikaciju ne znam da objasnim. Mnogo si pametan. Ti možeš da uradiš to, ovaj, kako se zove, možeš i da kao onaj svoj specijal. Da, da, znam. Tako da možeš jednom ovom da ubiješ dve. A neće mi platiti oba puta, to je problem. Neće ni jednu, ko ti neko plaće, malo. Ne bi se opet varali, jel? Opet su me prevarili. Čoravi naivan. Da. Mladi naivan. Dobar si, dečko. Halo, Novi Sad, kako je kod nas ovdje u Beogradu? Pa tu su i cigare, i laptopovi, svega ima. Sve, čudila si zemlja. Nigde ne javljaš se, ja se zabrinem za tebe. Ja znam da ti isteko autoregistracije. A, kako znam, a? Znam, znam po tome zato što stiglo mi od Dunav osiguranja kao, e, treba da registrujete auto. Sad, pošto imam toliko automobila, samo jednostavno gledam koji je koji auto. Tako da znam šta ti se desilo. Ajde, jel imaš, ako imaš papire, mogu sutra da sredim, nije problem. Ajde, može. Ili ako hoćeš, možemo sutra ujutru, sad ne vjerujem da rade. Mislim, možda i rade, ali sad ne mogu nikako.
Ja treba. Dobro, ništa, sutra ću to da izvedim ujutru. Treba. A nije problem, to si izvedim. I sve uplatnice ove koje ti trebaju. E, to samo uradi i sutra samo to predamo i gotovo za 10 minuta. E, to je, ništa. Čujemo se onda mi sutra ujutru, važi? Dogovoreno? I ove svi su ništa. Ale, molim vas, drago. Molim. Da? Ne skače ništa, ne? Skače, aj. Skače. Reci, brate, sada si došao tu, baš na B592 došao, do meni. Pa, dva razloga su iz kojih sam došao. Znači, jedan razlog je što, je odnos i znači način rada mi se jako sviđa tu kako rade kao momci ti na dvojici i na openetu, znači totalno opuštena jedna atmosfera, onako dugarski jedan pristup, a isto vreme krajnje profesionalno. A druga stvar je to što su i oni bili zainteresovani da se sajt Paintball Saveza Jugoslavije nađe na njihovom baš, kako da kažem, to je da oni budu provajderi i to, to su ta dva razloga iz kojih si došao. Postoji još jedan razlog koji su si mi ti namestio kombinaciju, da nema tebe ništa ogromno, ništa se ne bi desilo. Evo te, ali nevjerovatno kako oni brzo. Čirilom. A voliš internet? Internet? Kako, kad? Kako kad? Kako kad, jebiga. Nekad voliš, nekad ne, a? Ma da, zavisi, jebiga. Kad gledamo gole žene, onda joj volim, jebiga. A koji svi srpski narod? Drago, ali pazi čoro. Gde si čoro, je? Gde si debo? Imaš povećan dijatrio za digitalnu kameru. Gde je zastro, je? Ovo je neki uzim, šta su to Srbije što su odvalili? Kam korder, to je oružje za nove revolucionare. Pa makar bili čorovi, ili tako je? Sigurno će završiti još ovaj tebi. Ovo je komentar isto. Tvoje keve, je? Ne. Ne. A naslov nije vaša periferija. Pa nema mene da snimaš. Ali tu i gore, tu i dole. On vrti isto. Srp. Dajte, mu kad mi se popa četku iz uši, jer od mene ono odlagi još kako mi boli. A znaš kakvi su uši, zgnjecaš, stariš ili se čak? Ne, varu, uši ima našeg. Daš ti se čak? Dobro, pa. Ti bio su, mogu da se rače repre. Jes. Da, rečemo da se prepavljamo. Koga? Frke je žešće, ja idem sve vreme i šunjam se. I ona čuje korak i ja u širu, razumeš, potpuno ko manje. U vijetnici. I prilazim je ovako. Nema drugih kablova. Imamo ove ovde izuzetno. Izuzetno dekorativne kablove, to čekamo novu godinu da im Čemu se ovde baviti, izvini se? Mi se ovde bavimo webiranjem, prezentujemo našu gajbu na netu. To je posao koji je nama poveren. Evo možeš da baciš jedno oko na, da vidiš zapravo rezultate našeg rada. Rezultate najboljeg net sajta u Jugoslaviji, evo, objavljeni su upravo, tako da... Ozbiljno, po ovome. Da mogu da vam demonstriram. Evo sami sebe kako lepo objavljujemo. Tako se može lepo vidjeti ko je na mesto broj 1. Gde to, gde to, 92? Je... To je A ko radi to istraživanje? Aleks, to je istraživanje po Aleksi, a drugo je takođe po Google Story. To nisu tačnije baš istraživanja, to su rezultati koji se pojavljuju povremeno kao
na osnovu broja poseta, znači ljudi koji imaju instaliran Alexa software na svojim računarima. Znači nije preterano objektivan, ali je indikativan. Google je recimo dobar pokazatelj, na Google imamo rating 7 od 10, što je jedini i najbolji rating u Jugoslaviji, nijedan drugi sajt nema taj rating, tako da, eto to je. Hvala vam, lepo. Šta je sada? Ha? Sada gledam 6 godina Open Neta i 3 godina CyberX. A, fantazija. Ko su to ti? Ovi dušmani. Koji su ti to dušmani? Ovi moji programi. A, to su, ti ih zoveš dušmanima, a? E, pa lepo. Šta mi gledaš to? Trojka gore, levo, karijes. Da, baš tako. Nemoj, čekaj, nije moja ovo cigareta. Kako često koristite internet? Gde baš da obiš isto? Subotu, da. Šta je to u subotu tačno? A, brate, rođendan CyberX-a i 6 godina Openet. Koliko si ti često na mreži? Ne, vlade, najodgovorim. Nema i snimaš je. Što? Nema i često. Aj, reci, koliko si često na mreži? Šta, pare? To je određen koliko si često na mreži. A? Više pogađa nego tebe. Mislim, stvarno. To nisi išao na Asian Dub Foundation, je? Jebi ga. Si se razbolao, šta je bilo? Točno. Isto. Imaš... Da, Maja je bi ga kaže da sam ja bio zanimljiviji nego Asian Dub Foundation. Nemoj snimaš, šta je može? Vrati, vrati. Škako je pandalo požaricu, sine. Vraćao sam, pa sam probao da ga izradim na foru, napred, nazad. Jesi čoro, jer ne odustaješ od camcorder revolucije. Jesi si provalio, a? Da, opravdam. Dobar, na neki način. Znaš da se grebaš za karte, stara se izpusti. Šta drugo je? Šta ću? Šta drugo je? Hi. Hi. Kako si? Dobro, što ste? Jesi čoro, izlupajmas. Ja se slažem. Treba se vratimo tradicionalno na način života. Znači to kako ti obučen, to Dr. Martens protest. I to je tako bez no fear, presvuci se pa dođi. Da si vidio? To mi je isključen, pa mi nije sigurno viš moja. Ej, kada možeš da nam ubrcaš malo i ovaj, evo našem sajtu. Ljubo Petrovo je puno. Ćao, vidimo se. Ćao. Šta je bilo, šta je bilo? Uopšte ne, imaš kasetu, daj kasetu. Šta snimaš, Ćirilo? Ne tezgari, to je ista firma. Molim? To je ista firma. Od kada? Ajde, poruči jednu CD prezentaciju od Rexa za tvoju emisiju, da vidimo dalje ista firma. Saša. Ko je Saša? Ne znaš, jedan to tip radi za 92-ku, a povremno. Gde radi? Pa gde što bil bil tamo, a? Da, gde bil drugo. On je ono bio u ritmu srca pre, se radi. Mano, Maraja, Čeri i... Maraja je. Svira za Amerikanice. U pri... Medivacija. Ćao, Đorđe. A čira kuća. Ja ću dolaziti snimke sa mora. A? Evo da se umiraš. Koristiš internet? Možeš desno da mi postaviš. Koristiš internet? Internet koristi. A, to viš da si batka. Kim te puštaviš? Nani. Nimi. Eres tonto, pio. Ne može tonto. Nos vamos de aquí, muy lejos. Nos olvidamos de todo y de todos. Fantástico. Eres lo mejor que ha pasado por aquí. ¿Cómo vio el desavisto o de presentación? Fantástico.
Da li koristite internet, kako vam trebaju ovi kompjuteristi? ¿Quieres ser tonto? Más tonto que he visto en mi vida. Ana, mira, te presento a Arnia. Es la nueva profesora de los niños. Encantada. Pues vamos a hacerlo. Hajde, reci, reci, koristimo ih. Pa koristimo ih u program. Kako, ja ne znam, ne znam. Za vesti, a? I por qué me preguntas eso ahora? Pues es la primera vez en mucho tiempo, que está en más de un minuto de la noche. Ah, hvala. Ok, tu, a? Es ideal. Chicos, chicos, por favor. Tenéis que ayudarme. Prijatno. Ne znaš šta bi tražio. Kaže neki keš, ono kao dok više, nešto mu nije znam. Zajebao, zajebao se. Oni što ostaje? Ostaje, da. Upa, suli. Super. Sjedi, super. Hoćeš nešto, kafe, nešto. A ja meni kafe ništa. Tebi nema ništa. Znaš ko igra? Ko? Roma, Liverpool. U Romi. Gde si da ti vidi? Ajde, beži. Beži, Anđela, bre. O, idi. Ne stima se. Čekaj, da probam da te snimam. Ajde, se udaraš. Oh, idi tamo napredo. Snimam. Pa ćeš me. Ćerovo. Ne pusti želiz, internet, da li koristiš? Da, da, ovo je. Ne, ozbiljno. Kako, kako ga koristiš? Kako koristiš? Ne, pa na koji način, pa ne znam, recimo. Pa dođe ti pokušati. Ajde. Da pokušamo kako koristimo internet na postu. Evo, ali koristimo Hotmail, da, to bi bilo interesantno. Pokažemo Izabelinu B. Pokažemo Izabelinu B. I ja imam nešto. Ja, čovječe, nisu se ne vidim. Evo, mi uglavnom gledamo samo B92 na postu, ništa drugo. Ne vjerujemo hotline. A ja ću se skovo. Pa radite mi vaku dostanici u Beogradu kraja. E, ovaj, šta ti još interesuje? Šta ti još interesuje? Pa ništa, možda da mi napraviš ono kao slanje, primanje maila, da vidimo da smo primio mail. Uđemo hotmail. Čekaj, ono će vrede slanje i primanje maila. Ja ozbiljno čovjek, ja sam mislim na zezbu. Pa ne, ja se isto ne zebao. Ovo za Rex nešto treba u internetu da se pravi samo što je, evo te, ovo je loša kamera. Ovo bi da se napravi do jaja, ali sa lošom kamerom, ako može. Gde da vidiš, ja tu slabo vidim, čekaj da prvom priđem. Se plaća ono što je radno?
Ti je prvo poslao, a? Sada će jedan i kostić, a? 100 maraka za ovo, a? Daj 7 dolara. E, čekaj, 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 samo jebite, koliko ti traje to bar? Sala, ja je... Stani, pa se, nema raz. Ne, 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 nemoj, nemoj, nemoj. Jeste se onda sutru ujutru? Jesi, ja. Petka, koji je petak dati? 07. 07. A to za televiziju? Da, jeste. Evo, isto. Pa da vidim kako šalješ. Pa evo, sad ću. Vrati, to je nauka, je, misliš samo to da poširiš, neće se. Petka. Evo. Posao si, odlično. Fantazija. Pa svakako. Samo kao, da samo neka pokrivalica, da se vidi kao na svakom spratu se koristi mreža. Kako budalek drži više. Jeli, se sećaš? A ovo se nekvarno si me slikao sada, a? Da. Viš kakvi si ti čovjek? Ja, ti pokaže kako Brankica kopira, printuje sa ekrana. To ne znam da je Brankica, nego je ova z Manuela. Ovako. Pa viš se kao? Kako je kopirala sa ekrana. Će biti zagušenje kada će na ovaj godišnji program, čoveče. Pa dogovori se ti s Milanom, ako je prka da to ovaj... Kume ne, ajde sam brzo jeme i sad ne. Pa divi imamo tako malo. Pa zijevo ti koliko mu je tražilo veće od objektiva, čoveče. Možda pogrešiš, možda gledaš u brzini. Koliko zavisiš od interneta? Užasno. A šta radi sa internetom? Ja blage veze nemam, baš bi volio da mi kažeš šta reći. Ne znaš, jel? Ne, stvarno ne znam. Ne znam kako su novinari radili bez interneta, a mi smo internetu 20 sati dnevno. 20 sati dnevno? 20 sati dnevno, veže bez interneta. E, hvala. Jeli, koliko koristiš internet? A? Zavisiš od BD2 neta? Da. Ne, ozbiljno? Da, ozbiljno. Koliko koristiš, šta radiš sa ti? Ja znam, čitam neke novine, najčešće.
ili sam na chatu. Ovako, za posao? Da, da, ono, novine, mailu i eto to. Hvala. A što mi tako, što si se toliko približio? Zato što to, ton moram da imam. Znači, nemam mikrofon. Treba gledam u kameru. Kako god hoćeš, ovo je jedna slobodna verzija svega. Slobodno si ponašan. Da. Reci, a koliko tvoj posao uopšte zavisi od interneta i koliko si... Moj posao od interneta? Da. Pa zavisi ono, dosta toga zavisi od interneta. Zapravo, svaki posao treba da zavisi od interneta, pošto preko interneta možemo dobijati sve moguće informacije koje trebaju i koje ne trebaju. A jel si ti sigurno da ti ne ulazim u neoštrine neke? Ne, dobro, nema veze, to je. Aha, okej. Okay. Svaki posao zavisi, znači, od interneta i internet je taj koji će nam sutra zameniti televiziju. Međutim, internet je u neku ruku i jedna vrsta navlake ili addictiona, jer se čovjek može lako navući na internet, ali s druge strane to je i dobro oslobađanje od nekih drugih navika. Tako da bi savjetovao recimo narkomanima da se zakače na internet i onda će postati ovisnici interneta, ali će se skinuti od ovisnosti uzimanja raznih droga. Za internet je potrebno imati vrlo debeli kabel i jaku vezu, tako da treba biti non-stop na internetu, da bude non-stop ta veza sa Big Brotherom. Naročito bi trebalo da se i ugrade kamerice u kompjuter i da se kompjuter stavi u neki centralni deo kuće, tako da uvek mogu obe strane videti sve što se događa u vašem domu. Ne znam šta još da kažem na internetu. Molim vas, postavite mi neko pitanje. Pa ne, ali baš direktno tvoj posao. A moj posao? Ruješ, da. Koliko to ima? Ja se bavim sa kompjuterima, sa nekim animacijama, grafikama i internet tu predstavlja neku vrstu informacije. Mogu da odem na bilo koji sajt da vidim razne neke animacione klipove, kako su to ljudi radili i tako dalje. Na kraju krajeva internet je zgodan za slanje JPEG fajli, što znači fotografija, više ne treba da se ono nosi nešto u laboratorije, da se razvija i tako to. A dovoljno je, znači, preko e-mail zakačiti attachment i poslati u svet. Da. Sliku koju si slikao na kamerici male. Pa dobro, odlično. Dobro. Eto. A ovo neko što RTS ima. Vekselo je ovo. A dobro, nije svesio. Tako da je i to na svojevrstan način karakteristika tog filma da ispituje različite slobode koje ovdje savremeni film. To je interesantan film koji je Trin Treja, moja sestra, autorka koja bioskopi. Atelje, nego moram ja. Takođe, šta kažeš? Ajde reci, treba mi to čovječe, niko mi to nije rekao. Ne, zbiti, čekaj, dođeš u lepo. Ko, u vestima? A volete, a? A, vole me čuda. Zaslužio svaki put kad pomenu medije da mene puštaju. Ema, potka. Brate, mene su nekad stalno puštali kad je ono... Ništa se nije čulo, zato što se ovde... Pa, hoćeš im dva pača da... Ne, naš... Prisustvo azijskih filmova na ovogodišnjem festivalu...
veoma veliki razlog. Viš da nam glavi. Šta? Koliko često zovete ove kompjuteriste da vam popravljaju? Koliko se to često kvari? Non stop. Non stop, a? Ozbiljno? E, taj pali brod, ne ti kažem da. Mislim da mi je totalno... ...bezbosne čarenje i droga i moj posao? Mnogo. Ne, ozbiljno. Na koji način? Sam vezan za internet. A, ovako, voliš ovako? Neraskidivo. Aha. Kako voliš? Neraskidivo si vezan? Neraskidivo. A što? Pupčanikom sam vezan. Za internet? Za internet. B92 net? B92 net. Zato što preko njega saznam najnovije informacije iz jednog sveta. A istovremeno komuniciram sa mojim prijateljima, kolegama. Dobijam radne zadatke, obaveze i sve ono što sledi. U poslu glavnog organizatora jedne velike televizijske kuće kao što je TV B92. Fantazija. Prilično, opet me zezaš, reci, prilično često me zove. A šta, tako sad? A da? Prilično često me zove. A šta je najveće, šta su najveći kvarovi od kompjutera i to? Zakucaju se kompjuteri, ponekad malo se izvuku kablovi, nekad crkne, kako kad, zavisi. A kako su ti vezi za internet? B92 net? Pa, što se mene tiče, nalozi, otvaranje naloga, pomaganje zaposlenima oko korišćenja i tako te stvari. Okej, okay, odlično. Hvala. U vašem poslu se zavisi od interneta. Vidim da ste sad trenutno na internetu. Pa mislim, ovaj internet je krucijalna stvar za naš posao, tako da... to je ukratko onako, internet, a mislim... Znate, poslu sam viruse svima, dvojci, tako da će biti stradali kako otvore moj mail. Da. Da, bit će postradali u akciji. Kolateralna šteta, tako zove. Da. Ne, ali osnovno, koliko krucija vam internet? A, internet? Da. Zašto ga upotrebljavaš sve? Potpuno, za komunikaciju sa svim klijentima. Dakle, to vi ozbiljno pitate, mislim. Da, veoma ozbiljno, ali za Rex nešto pa, u internetu, B92 net. Aha, dakle, za komunikaciju sa svim klijentima i sa svima koji vole B92 i kojima želimo da poručimo da vole B92. Okej, okay, hvala. Koji? Slideshow. Sve to slideshow? Moje ime je slideshow. Ha? Daj. Pa šta je to gleda? Pa šov nam. To je to. Slijedu kruga. Hvala. Si signorita i ćao, Meksiko. Opa, udri se. Udari se sad u leđe, moram ponovo išao. Ok, super, hvala. Pričaj o internetu. Vladane, pričaj o internetu. Šta ti koliko često koristiš u internetu, u organizaciji? Ajde. Vrlo često. Sve je povezano. Sve je povezano i onda svima šalješ ono što trebaju da vidi i čuju. A ono što ne trebaju, to ne šalješ.
Okej, okay, hvala. Da snimam tvoj laptop, snimam nešto za Rexo, obljetnica njihova, pa kao korišćenje kompjutera u firmi i šta ti ja znam. Kako razvijajem s tim? Pa dobro, koristiš laptop samo da se vidi ovako. Ne budu se okay. Hvala. Leitmotiv. Internet u sastavljanju tih listi koje sastavlja? Ne, ništa me ne pitaš. Što? Tako. Ovo si ljut? Aha. Vidi, Zoki što je lepo kroz ovu kameru. Pa Zoki snimala, zato je lepa, inače. Idem se ovdje skidem. A šta, ti imaš kratak kurs kameru? Zavisi do interneta. Koliko moj posao zavisi do interneta? Dosta. Dosta? Aha. Pa dobro, odlično, dobro, hvala. Znaš. Pa jel hoćeš? Pa nije, znaš šta? A kako dosta? Ajde reci. Ne znam. Ako imaš šta da kažeš, reci. Ne znam više šta da kažem. Puno informacija može da se skine odande. A B92 net? Sa B92 neta. Sa Krstarice. Sa Krstarice. S obzirom se bavimo marketingom, pa ima puno firmi koji se oglašava tamo, pa korisnih informacija može da se dobije. Uopšte i sa interneta, naravno. Hvala. Što mogu da kažem je da je naša firma jedna od prvih firma koja je krenula da se bavi kompjuterima, to jest ne da se bavi kompjuterima, nego je prva firma koja je uvela kompjutere u proces rada. Sećamo se da je to bio prvo radio B92 koji je pre 99. godine imao obične Pentium i 486 računare gde su novinari koristili komande primi i pošalji, da se zatim desilo preuzimanje radi i da smo mi u Beograđanci krenuli sa sasvim novim sistemom rada, sistem rada koji gde novinar omogućava sam da montira neke stvari, da je to sad preraslo da bukvalno naši i radijski i televizijski novinari i rade samo uz pomoć kompjutera, da ne postoje kucaće mašine koje se još uvek koriste u nekim drugim firmama. Tako da mislim da smo mi veoma napredna firma i da težimo novim tehnologijama. Eto, to potvrđuje i činjenica da će za dve nedelje biti kod nas i integrisan Avid sistem za koji će pomoći novinarima još bolje produktivnosti njihovog rada. Tako da, to je to, Čiki. Fantastično, brate. A B92.net, šta može mi kaži o tome? B92.net. B92.net je jedna lepa podsektor firme koji se bavi svim i svačim. Znači, bavi se od rešavanja glupih problema nastalih sa kompjuterima do bavljanja providingom, wirelessom, web hostingom, web housingom. Uskoro još neke nove stvari, ali to o tom potom. Ne volimo da se hvalimo pre nego što nešto uradimo. Fantazija. Ćao, Čiki. Super, super, super. 700. A, internet za Rex.
Za Rex ovo što je, to je za Net i Rex. Za video bi mogu. Jesu? Nije marketički, nego to je naša faktora. Neki novinari su glupi, pa onda i uđe virus. Da, da, naravno, moj kompjuter je po drugi put zaražen ove godine, pošto očigledno da nemam dobre antivirusne programe, ali se kolege iz web tima uvijek postaraju da poprave na adekvatan način i da stabilizuju stanje. To rade i ostalim kolegama novinarima, svima nama koji nismo baš sposobni da spoznamo sve ono kako svaki kompjuter radi. Pa sad da vam kažem, bilo mi je zadovoljstvo. Jedan od Švenkića. Moć jebati. Šta je to? Hot swap. A? Hot swap ventilator. Ventilator? Čekaj, ovako volim to. Tako. Ovo je još jedno, ovako. Eto. Pa još jedno. Hoćeš malo, rosa. Nema da se jednoš. Ono ovo sa svim čelecim. Moćne mašine. Stupo sam sramotno. Ne znam što je kupio, kako znam. Kako znam za novo? Sada ćemo na srce. Smoći ona. Hot swap. Bađa ćeš da pokažeš kako radi hot swap. Nema sad hot swap. Pa nema. Pa nije na redu. Čega nema? Nema hot swap. Pa šta je to hot swap jebo? Hot swap to da možeš da izvrbiš disk dok radi. Ajde, čuti. Hvala Bogu, potrudi se. Ne imam ti za nogu. Koliko vi zamislite, zaviste li internet? Ali ja mislim izuzetno. Koliko? Promašio iz igre. Pa sigurno, bez interneta ne bi mogli da... Se, uopšte danas ne može da se zamisli sportsko novinarstvo. Najbolji pojedinac susreta, bio je centar zvaničnih prvaka. Alpade, Požeška, Zrenjaninski put, tržni centar Merkator, Stara i Nova Pazova. Telefon 603-982, alo, share sin telo. Nim. Gde? Znači desno od tebe. Ideš pravo pa dole kartonska na podu. Malo levo sad tamo. Ne znam koliko imaš svetla. Da, možeš nešto se napravi. Pavlaka. Da, tamo ću da snim. Thank you.
napuni, nemojte da se iznenadite, vidjet ćete tablu radikalne stranke, to su nažalost naše prve komšije, ali ulog, ne, ne, pištolova, da. S, I, J, T, A. Imala razgovor sa... O, te, sa tužilicom nekom. Kako ti je ovo predgađaju? 79. Znači, pro drugo dvorište polazite, onda u drugo dvorište, pro slava vrata, ospet. Ali za svaki... Da, to je radio B92. Gde ste, braćo I sestre? Nemoj da snimaš, viš reći će da pare ovaj... Da, da, da. A? Čekaj, to je mnogo, mnogo, nemoj ni nas, kao što ne možeš da plati. A, da. E, ko pita za platu, bit će 100%. Sutra, jel? 100%. Dobro, ja pitam. Cirila, Eva, ćeš ti sad, evo, jesi isključio mikrofon da ti mi priča? Je, brate. Nema mikrofon. Isključi ga. Je to u noci? Gospodin Janković, koliko vi od kartona zavisite od kompjutera? Puno. Hvala. Potpuno zavisim. Kako? Potpuno. I zato ću jebati kompjuterašima keo. Koliko zavisite u vašem radu od kompjutera? Molim? Koliko zavisite u vašem radu od kompjutera? Koliko? Da. 100%. 100%. Hvala. Kada će meni dada još snima neke fabrike, nešto to normalno? Pa dobro, predgađe nije loše. Nije to baš nešto što ja volim, sve ludački. Ja volim straight. Totalno straight. Karol Del Ponte konferencija za štampu, to je nešto. Ali ne daju džubrat. Stupi. Molim. Šta je vlada Veroš sada? On je u ministarstvu za istrave poslove, jel? Jesi. Je neki golman. Kako su golman? Golman ove Vojvodine, kaže Veroš. Snipo. Da, od... Ko je za Evropu to pitanje? Jel ti ušlo Jelan Aleksić, nema tu? Šta hoćeš nekoga analitiča, sintetičara povodom... A, za jutro nešto, Francuza. Za da. Povodom Francuza. Ja. Gdje je štampar? Ja. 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 Thank you.
Koliko zavisiš? Pa prilično. Poslu kojim se bavim, da nema kompjutera, ne bih mogao da ga radim. Odnosno, mogao bih preko magnetofona, ali to bih trajalo strašno, strašno duže. Montaža, mislim, tonska preko magnetofona. Pisao bih na pisaćoj mašini, što takođe podrazumeva onda duži proces, jer bih, pošto često grešim u kusanju, morao često se vraćam i da prepravljam. A da ne pomenjem internet, ono, odakle dobijam vrlo, vrlo bitne stvari za ono što radim. Tako da, u stvari, prilično zavisim od kompjutera. Hvala najlepše. Okej. Čite to. Imam. Kako zavisite puno od kompjutera u vašem poslu kao novinar? Ne. Ne uopšte, a? Preziran kompjuter. Samo glavu. Samo glavu, a? Samo glavu. A vi, gospodine? Svojan značajan deo posla je odigrati ovu klikomaniju. Dobro, hvala. Ovo je vrlo važan deo. Bez toga, vrlo je teško očekivati da bi čovjek mogao da maksimum u ovoj profesiji. Hvala najlepše. Prvo moraš klikomaniju završiti, pa onda prvi stvari. Ozbiljno. Jesi počeo da radiš servis, nisi? Za koje to televizije? Pa neko pak u droge je. Evo ga. Možda će se i ugasiti. Ugasio se. Ugasio se Windows 2000, a? Ugasio se. Ćao. Dosta je bilo. Nema više. Nema više. Dobro. Super. Nema bre. Hvala, hej, dječi. Prostale, ja vam svojim da se uvjerimo. Trenutak je ozbiljan, da je sada predsjednika Skupštine Srbije. Rekao sam šta je problem, dajte da radimo. Prostoriju, ti završio? Imamo negdje da piše Rex. Da piše Rex. Piše Mila, piše i Hund. To je znak samo, a? Pa to je znak od Rexa. Da, dobro, okej. Okay. I ovo kao CyberX i ovo kao... Dobro, to je to. To bi mi trebalo. Pa sad, 2-3 zooma. Pa. Koliko tvoj posao zavisi od kompjutera? Koliko moj posao zavisi od kompjutera? Pa mnogo, jel radim na njima one 24 sata dnevno. Hvala ti. To je... Eto, dobro.